jutro. Ja evo htjela sam do jutro krenut već snimat vlog sa mnom i to da vidite kak ja stona, ali ja sam već doma i suđa oprala i stavila u perle. Sad je 7:20, već sam smeće sve iznjela, već sam pese prošetala na haranu, moj dan je turbulentan jako, uglavnom sad idem na posao. Idem ja inače popodne radim, ali moram donijeti neku robu, nešto trebam odraditi. Znači, full gas sam. Evo, ovo moje već ovdje, pa daj recite to. Evo, idem ja sad to odraditi u moju cvjećarnicu i onda vam se opet javim da vidite da idem dalje. Znači, rješila sam taj dio posla, joj sam malo sunce mi da rješila sam taj dio posla sad kad sam trebala ujutro, sad sam već bila na tehničkom pregledu, uglavnom, novost je taj, ono, snimit ću vam vlog neka kroz tijano, ajde ja nema škole, tako da sam ono, Elena u Španjolskoj, kao što znate, joj, koliko je to gužva. Elena je u Španjolskoj, kao što znate, i sad ću vam ovaj tijan malo probat posnimiti, jel je teško da snimim 24 sata, jel sam ja full turbulentna i onda, znači, uglavnom, bila sam na tehničkom, naručila sam tablice za novi auto, sad idem, Kiju sam prodala, idem ju tamo predat to sve, da mi plate i tak to, kak to već ide. Ova Kia je nova, mislim 5 godina je stara, volim jako tu Kiju, ono, baš ju volim, ali evo došlo je vrijeme, tako nekako je Mario odlučio da kupimo novi auto, svi smo se složili. A kak se zove, naručila sam tablice nove na tehničkom za novi auto, da mi budu ona klinci to, ma vidjet ćete sve baš predobro, uglavnom sad idem predati ovaj auto, idem to prepisat kako se to već kaže i onda idemo do Kije da vidimo kad nam stiže novi auto. Već je on naručeno davno, ali dobro. Uglavnom, eto, pa vidite smjena, vidite kak je kod mene to iz minute u minutu, 100 na sat, jebem ti, živim u auto, tak da, ajmo, idite sa mnom. Evo, Kica kroz par dana dolazi. Jesi snimala? Da, dobar dan. Ali čekaj, jesi snimala? Dobar dan. Kica kroz par dana dolazi. Evo ga, još moramo nešto kad dođe, moramo nešto platiti, naravno. Bez para ništa. Raul se jako ljutio, zato kaj mi smo htjeli kupiti Mercedesa. Mercedes dođe 110.000 eura, mi volimo novi auto. Tako da, naš i ovaj auto je bio novi, uvijek sve redovno servisirano u salonu, ovlašteno mi sve, tako da, a realno, znači, 110.000 eura, pa fakat ja to nemam, znači prvo, a drugo, onak, realno, kupim ova dva za cijenu tog jednog, znači. Tako da, evo, i to smo riješili, autek, sad se u Smartići vozimo, jedva čekam i Smartića da prodam. Ja bi sad sve i kombi bi promijenila, ja bi sve. Ja sam mislil da idemo kupiti auto u Porsche. Ovo je baš lijepo, mi za Porsche nemamo novaca, ovo je baš lijepi. Isto je jako skupo, po meni. Hoćemo probat? Ne. Ne, sad idemo, di sad idemo? Ja u 10 imam trepavice. Novi za Raula. A, idemo Raula na, da, jučer smo bile na hitnoj, Raul je nešto uganuo u nogu, nemam pojma, nešto tiva, nemam pojma. Sad idemo fizijatra zvati uglavnom i onda idemo na trepavice i snimam vam ja dalje. Imamo mi kaj to snimat. Ajde, lisica! Evo, došla sam doma, dečki spavaju, ja sam lijepo napravila, gledaj kak je to fino. Restane krompir sa vratinom i to ću sad sve staviti da se lagano peče dok odem na trepavice i onda kad se, ja sam sve sam na knapi, onda kad se vratim već moram to im složiti da jedu i ja moram na posao ići. Tako da, to je to i pesak je vani, igra se tu negdje dole, nemam pojma di je. Uglavnom, eto, pošto sam ja na dijeti, ja ću sad pojesti malo jogurta i čije sjemenke i tu ću sam meso jesti salat. Sam vrijedna, ajde. Evo, kao što sam rekla, ja ne stignem. Lekaj mi rade. Ja ne stignem. Sad imamo se malo prije. Kome? Kome? Ja ne stignem sve posnimiti, znači full gas. Uglavnom, bila sam je trepavicama jela i na poslu i pes je došao sa šišanja. Sve gledaj ovaj radi. I uglavnom, to je moj dan. Idem sad tu nešto doma napraviti sve. Preluda sam, non stop sam sjela na video pozivu, ovaj mali mora čitat lektiru, ništa me ne sluša, ovog boli noga, sutra idu i fizijatru i negdje još. Uglavnom, evo, zato vam ne mogu snimiti 24 sata, jer to jednostavno ne stignem, jer sam full gas, ono, tak da, uglavnom, javimo vam se sutra, pa ćemo vidjeti opet kak teče taj dan, pa ćemo vam snimiti nešto, može, pusa. Evo.
od 6 sam radila, sad smo već tu bili na stadionu na fizijatru, Raula jako boli noga jer šepa, ali dobro, samo je tetiva upaljena, sad ćemo neke vježbice, neš ovo, sunce me roka, ja idem raditi, oni idu doma i to je to, muška za reći. Hvala mama. Hvala. Uglavnom, ajmo. Dobro jutro. Dobro jutro, Alici, dobro jutro. To je kultura uvijek svakog pozdraviti kad danas je srijeda, Ela nam dolazi u petak, jedva čekamo. S Pesom idemo veterinaru već u koliko u 8 sati, 8:15. Da, probudimo u 7. Probudio u 7, poslumo se ispod kreveta, jel Mario je po noći se neš probudi, on si digao nešto koje, mislim da se on digao oko 5, da je gledao neš boks, neš, nemam pojma. A pes je cijeli onda ga je pustio po kući, ali on ima ogradim po noći, tokom kroz tam negdje kod hodnika. Tako da, evo, onda je on to nešto postro se, uglavnom idemo u veterinar, moramo se cijepiti protiv bjesnoće, da? I neš... O, Nikola, skaj ti? Uglavnom, jučer vam nisam, ja mislim, ništa snimila, više ne znam. Jučer sam cijeli dan bila u cvjećarni, ali cijeli dan preuređujem cijelu cvjećarnu, danas radim popodne. Moram ujutro to s njima riješiti, moram im skuhati, ali jučer nisam ništa, jučer su jeli snađe se. Danas ćemo, šta ćemo raditi? Bolognese, rekao Raul. Može? Ja bi one i one čufte kad će već rekla. Čufte, pa mogu pola bolognese, pola čufte, hoćemo tako. Ali one čufte, znaš one koje ja i Raulovim. Koje baka radi. Čufte koje baka radi? Ali ne znam se da... Ja ne, čufte su čufte, Nikolas. A ono meso nije koje, ali izgleda ko čufta. Aha, pa mogu i to malo onak sklepati. Dobro, ne bi to uglavnom... Da, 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 znam, zna, i rižu i meso i svašta nešto, to ti je na... Dobro, faširam se. E, da. Kako se zove ovako, mi idemo veterinaru, poslije idemo u cvjećarnu pa ćete vidjeti sve kako sam renovirala cvjećarnu, iako nećete puno skužiti zato što je, nisam vam snimala prije, jebiga. Ne, ne mogu ja to sve položiti, ja sam full gas, znači ja kad se primim posla sam full gas, ja jebano niš ne, ne, niš ja ne stignem, niš, jučer sam fakat bila ono u 6:20 sam došla na posao i doma sam došla neke 5:15. Nešto tako, znači ono, i sutra radim cijeli dan sama, cure idu nekakve bestove, nešto, negdje idu neš koncerti, Seh Aleksić, nešto, nemam pojma, i ja moram sutra raditi da bi kraljetina spavala, tako da nije mi problem, naravno, ali kak se zove, da, tako je to, eto. Isti danas odradila si? Ne, nisam danas odradila, danas u 12 idem na posao. 12 idem na posao i sad imamo veterinar uglavnom, pa eto, jedan od dana, ajmo. Jo, evo, došla sam na posao, već sam i vijenac otpeljala, već smo tu neš po podu lijepili, gledajte vi se malo, gledajte vi kako smo mi za to uredili lijepo. Vidite pločice kako smo stavili, ja imam Andrejica. Andreja, pozdravi se. Mi smo baš dobro danas, gledajte vi kako je to sve lijepo, vidite. Sve smo to lijepili tapetu da bude uredno, cvjećana mora izgledati ko apoteka. Ja sam mrtva, nije mi dobro, danas tu sjedim, pijem kavu. Da, Andreja u bolovima, pika tu neke aranžmane. Znači, ja sjedim ko kuha na noga i tu moram biti do 6. Joj, Kriste Bože. A samo mi se spala. Ona je pak ukočena, ko dve babetine smo tu jebote, ono. Pa ne, daj reći neko. Pa smo mlade. Da, mlade, a pokuhane noge. Da, imate. A nikad nismo bile takve što ne bi ovo. Joj, daj ne seri, non stop smo tak, sam neku pičku strimenu izo. Daj ne kjeba. Ovo je to, to je mi rošac ovako utječe na nas. Kaj sad se tu izmislila, nekaj ko da je pametna. Imaš kaj za reći? Evo, uglavnom, tu smo, sad ću počistiti, to je Čumeska je napravila. Ide ona doma, što ti sad iš doma? Da. Ideš ti na koncert? Boli nju briga, ja sutra nek radim cijeli dan, jebote dok ona spava. Dobro, neke bude. Voliš me?
To ti mene isto. To normalno, ali sam sad doma to rekla, voliš me. Zamisli da sam ti rekla ne može. Ne bi ti to mene nikad rekla. Točno, viš kako me dobro pozna. Pa ne bi ti džave bila tolke godine s menom. Koliko si ti sveno? Godinu manje na gele. 11 godina radimo, a ako znaš praksu to 13. 13 godina, eto. 8.3. ne, 10.3. nam je godišnjica. Aha, kaj bi ti ja kao trebala nešto kupiti, ajde, mate novi sam da ja kupujem. Evo, uglavnom i onda idem. Kada ćemo tortu da pušemo? Tortu? Pa to tvoja mama nek napravi. A ne, porez moj, odrekli smo se toga. Kada? To ne znam. Pa slatkog. Kad si to rekla? Porez. Pa dobro, korez, ali nisi rekla da smo se odrekli slatkog. Pa ja sam pola neki dan palačinku jebate, kak sam se onda odrekla? Pa to mi nisi rekla! Pa nisi ni ti meni rekla da ne jedemo slatko, ja na dijet... Za godi pićat ćemo prekrašiti. Udahani. Za godi ćemo pojesti ribu. Ćemo pojesti? Ribu. Ribu. Pa nek bude drugčija godišnja. Evo gledam sad zagrebački. Kriste, Bože, nikad dobro. uglavnom, evo, mi tu čamimo i onda idem se sad primit posla, čekam da ona ode da mogu ići ribat, idem sad još oprat ove pločice. Evo, prosite, da li ste vi kad vidimo da neki šef tjera radnika s poslom, mene to čisto zanima. Da, jedva čekam da odeš, odi doma ranije. Treba kao tu biti još, ne znam, 2 sata, nek ide doma, ajde da ja mogu čistit. Sutra ću još demolirat sečanu, kad sam sama, onda mi ona tu ne smete, ali ona za ovaj stol kode je njen. Pa je. Pa dobro, da, imaš pravo. E, i to je to uglavnom. Onda idem doma, standardno još malo čisti, to ovo ono. Sutra je četvrtak, u petak Bijelica dolazi. Aaaa, predobro, jel' tako? Da, dobro, evo, aj bog, vlog dan 3 završavam sada, pa nešću opet u palice sutra, ono, viš da ne mogu snimiti 24 sata s menom, jer je preturbulentan moj život, tako da cijeli tjedan ćete dobiti malo, pa kud moj, tu tvoj, kako ste, kud puklo da, ne znam, umorna sam ja, aj bog. Pozdravi. Bye. Hi, bye. Dobro jutro, vlog 128. Gospodin je bio u teretani, mora vježbati zglobić na nozi. Dobro jutro. Evo, javili su nam sada, danas idemo po novi auto. Jako smo sredili. Kupili smo Porsche. Da. Sarkazam. Da. Sarkazam. Da. Koliko košta taj Porsche? Ovaj kad sam gledao 160.000. To ćemo u nekom snovima nešto ćemo kupiti pa ćemo se ganjati. To. Ne, znate kak je rekao Mario? Mario je ovak rekao. Sad su djeca kao već velika i kao ovaj auto novi, ovu Kiju kad smo uzeli tu GT nešto, to će kao ostati Ellen pa ćemo vidjeti za Raula ovo ono. I onda je, samo malo da maknem porukicu. Samo Lamborghini, evo on Lamborghini. E, onda je Mario rekao, onda lijepo djecu kad posložimo sve da neko zarađuje, da rade ovo ono, onda ćemo si ja i on kupiti Porschea i putovat ćemo svijetom. Jesi tak rekao? Da. Više ne misliš tak? Ne, mislim, kako ne bi mislim, samo da kupimo to i idemo di još. A zakaj se tak cinično smiješ? Jel, Raul bi isto išao. Da, to niš za... Evo, Mario mi pomogao sve polijepiti tu još po cvjećarni. Znate da sam sve uredila, to sam vam pokazala. I ja danas radim cijeli dan. Oni sad idu po Nikola, sam da ih zovem da dođu i onda idemo po New Car i vi idete s nama. Kak? Diši, jebem ti mate. Pa kako možeš tako psovati? Ne psujem, samo dišem da nisam nervozan. Da, idemo, e sad malo kamera mi je malo masna od posla. A, čiha! Čovjek je poludio, došli su po mene na posao. Nać, ideš samo ravno onda na trg žrtava fašizma. Neko me zove na telefon, klinci zajebavaju me, ono, znači počet ću prijavljivati brojeve. Evo, nosim za cure iz Kije, kaj su fenomenalne bile, pa kad su se potrudile da vam zvala, onako, hoću svoj auto danas, onako, presuper, evo, uglavnom, ono, presretna sam. Idemo po auto, sa mnom su i
Uglavnom kad dođemo po auto, onda prvo zovemo Elena na video poziv. Pa reče da ne želi vidjeti. I ti ideš onda s ovim doma. Ja s ovim idem do... Ovo je od sve krve autić. Ovo je kod da sam u jaj. Da, od sve krvi će autić. Citroen C3 mali, ja ga idem lijepo oprat sredic. Jel smo posudili od sve krve auto, zato što je Smart otišao na servis. Evo sad mi zove, zvoni poslovni telefon. E, molim vas, prečekajte. Možda neko treba vijenac. Ili me djeca zajebavaju, evo sad ćete vi to čuti. Cvjećarna. Jel nemate ruže? Nemamo, zatvoreni smo trenutno. Aha. Eto, vidite, točno sam znala, baš mi je drago da ste to čuli. Kako je, šta ja trpim, evo, jel to sad normalno? Ja bi sad ja nazvala njegovu mamu, u stvari moja djeca da nazovu njegovu mamu lijepo, pa da zajebavaju njegovu mamu, pa da vidimo li to lijepo. Bumi ja nazvam. Da, ti ju nazovi pa ju pita ima li neko, ima neko pušenje kurca. Ovo je Banjore family. Strašno, uglavnom, eto, i tak već pol sata nas tak malo traju u autu, uglavnom nebitno, gremo po kola, gledajte kako su zvečiki lijepi, kada nisam ja dobro, viš, ja samo zato kad sam ih 5 puta nazvala, smatram da sam ih udavila i ja ću sad to njima odnijeti lijepo i idemo autić, vi si ne vrete zamisliti kako je to lijepi auto, već, ja sam duše, rekla mi je kuma da bolje da sam kupila BMW-a, za 50.000 eura mogla sam kupiti realno BMW-a, sve to stoji, ali neću, hoću Kiju, gotovo, ajmo! Nije Porsche, mama nije htjela Porsche. Kaj je to? Da nema veze, ja piju. Dobar, a? To nije pre. Ja, unutra. Nikola, zdaj snimi ako će iko kupovat u Kida se Loreni, a ve? Snimi Loreni. Vidio ovo. Ajme, kak' je. Ti biš krijezli onako, kad je mraz. Da. Mama, da otvori ova zadnja vrata. Da, da, svijetli i dole kad otvoriš vrata na kodu. Hello ti piše. A da imam ti nasve. Hello. Znači, mi smo kupili auto bez da smo ga vidjeli. To još niko nije napravio, mislim. Jel da? Daj ga snimiti. Jesam, bio sam. Ajme, predivno. Znači, mi smo dobili od Lorene na mail kako auto izgleda iznutra i izvana, rekli smo može, kaparu smo platili preko interneta. Predivno. To ti je to. Sad ćemo te zvati iz McDonald's kad ćeš... McDonald's. Da, ja se snimam. Kaj kažeš? Jel da imaš na sve, jel da? Predivno, jel da? Sutra dođemo po tebe s njim. Ak ću stić. Evo. Javimo se kasnije, ajde. Može, ajde. Pričam, možeš snimiti, odi ti Lorena. Znači ti sjedneš u auto i ne traži ga pali, ja ću te otpelja do Miroševca. Da! Ti samo govoriš kad treba nam. Daj sad, sad idemo slikati.
Gotovo. Ajde, idemo slikati. E, čekaj, slikaj me tu za lako. Ajmo svi se slikati, idemo s njima se slikati. A, čekaj, moram za usajt ono. Da. Evo, snimaj. Snimam! Evo mi autića, kakve slatki. A ja s ovim sad idem doma, s ovim, ne, a oni idu s ovim, ne. Ajme, kak je ljepi. Da, struja je, to sam vam zaboravila reći. Gledajte vi njega, neki GT nešto. Oj, kak je krasno, taj moj auto. Dugo nisam bila ovako oduševljena. Ti ga sigurno staviti na sebi. Predivan je. Predivan. Ču kak se čuje. Mama sad snima i kak će izlaziti van. Brutalan je. Brutalan, ajmo, a gledaj čim ja idem. Svako ide sebi, ja idem s ovim. To ću ja naručiti. Kud idemo sada? Sad idemo na McDonald's. Čekaj, ali ovo je nema ključa, gledajte, meni se ovo tu najviše sviđa. Ajde ga sad malo upali, da ja njega... Čekaj, čekaj, mama, otvori ti prozor. Aha, sad si ona mješta neka. I u drive, jel tako? Pa jel si ga upalio? Je, upaljen je. Aha, upaljen je? Da, na struju. Pa ne čuje se. U drive moram metnut. Da, u drive moraš metnut. Evo kako. Čekaj, to je upaljen auto. Da. Znači, kakav je kralj, ljudi. Ovo je brutalno. Nikolas. Da, ima zatamljena stakla. Ima stakljenih mobitel ovdje. Da, ajte. Ja idem baki oprat auto. Dobro, baka me spasila. Kaj, mogu se oni smijat kaj oće. Idem na bežu, hajde. Bok. Evo, imamo pogled. Došli oni po mene, ja došla svojim autom doma, 100 dana sam se vozila. Oni su još išli na benzinsku. I to je tako. O ne, pa mogu to, pa ne. Bolje, pa zake mrežu zatvara. Aj, to može. E, a gledaj ovo kaj može, mama. Viš, tati se puni mobita sve. Da, znam da se tu puni mobita, da je tu punjač za mobita. Ima i tu isto, gledaj. Ima i tu, i tu. No. I kod vas. Čekaj. Što, 360? Bijela Kia je jedno kaj naravno punjač. 360. Mama, daj se pogledaj. Evo autića s kojim sam se ja vozila. Čekaj, pa znači auto ne moramo opisati, auto točno ono, na to ne osjeći onaj miris novoga. Otkud tu ima 360? Što? 1000 poruka sam dobila. Evo, tu si, možeš gledati kak se onda vozimo. I sad kad skreneš će se upalit neka ona, jel da? Evo, punite se kartica, mobite. Evo, malo čukice promijenimo. Ima i hlađanje ovog sjedala, i grijanje ja sjedala, palio, i svašta nešto ima. Ali tu ima prekrasan kao i za grijanje, auto. Ja sam ljudi oduševljena. Aha, zvonim. Da, znam da ima za grijanje. Uglavnom, ja sam već i isplakala se u autu. Ja ne kužim kad ljudi plaću sam kad su tužni. Pa ja plaćam i kad je happy end na filmu, a kamoli ne kad kupiš tako jedan lijepi auto. Ono, ja jesi ti plako? Za morate se vi vezati. A, to njima zvoni. E, to sad ćemo svi morat zavezati ili ćemo... Ne, pa to u servisu tek isključiti. Dobro, možda je bolje da ostane, pa nećemo više kazne pušiti radi pojasa. I tako, eto, uglavnom sad viš. Idemo u Mekić. Idemo se malo počasti. Kaj, dobro, ti si vozio sad, aj friči malo, kaj je? Ja, ta baš je. Je čuda. Bolje nego u onom jajetu kaj sad se vozim do tamo. Joj, bome noška, jel dobro, kaj sve je dobro, zbitno da ide. Kak je lijepi. Ali ovaj miris kože, svega onog novog, znači ono... Pognilo me, pognilo me. Ono. Su, gledaj kak su retrovizori lijepi. Evo ga, drugči su nekak, možda su fora. Le. Evo, čak sam i na... Evo, Raul mi stalno sjedalo, tu me mrda, lijevo, desno, gledaj kak me sad me vozi sa sjedalom, neš me diže u zrak. Uglavnom, ljudi, baš smo jako sretni. Kaj si ti rekao, Mario? Napunio sam bateriju, sada se napunila. Baterija? Znaš, moraš se ganjati da napuniš bateriju, znaš. To je struja? Da, da. Pre, dobro. Jesi sad voziš na struju ili na... Ne, sad on vozi i na struju i na benzin.
sve zavisi kak. Evo, i 20 km je auto prešao. Je, 7 je imao kad smo ga uzeli, startnih 7. Još možemo samo 80. I to je to. Uglavnom idemo u Mekić uživati. Jako, jako sam se... Happy, happy, jako, happy. Jako, tako sam se plakala. Ona, aj, ali me zvala Jelena Krvova. Tako sam ponosna, ful sam ponosna. Bravo ja, bravo ti. Da ovak idemo, bravo mi, bravo mi. Na mom Instagramu sam napisala jednu baš lijepu poruku, tako da svi na Instagramu pročitajte di auto smašno. I sad ćete vidjeti u McDonald'su kaj jedemo. Ajde, ajmo. Dotek. Ovak ćemo. Jel se svi vidimo? Ko se ne vidi? E, a više ne vidi se kaj jedemo. Da idemo, ne znam. Svinjica. E, moramo ga mi riješiti kaj. Sam ću ovo, tata, ovo je tvoje. E, ovo je tvoje. Ovo je dvaj pusti. Evo. Ja bih molila. Tu je malo premalo mjesta, je. Svinjica. Ovi ćemo vidjeti smo live upaliti na YouTube. Ajde, svinjice, papajte. Kako, dajte se obstavite. A kečap je smizao. Dobar nam tek. Kako si ti zebi svjetlom, da ne znam. To je u meni. Da, da. Dobar nam tek. Hvala. Slavimo, iako smo tužnike, nema Elan. Ne, mi sam po opusti sručiti. Aha. Da mi odi tam po... Tužno smo kad nema Elan, ali bože moj. Tijelo je u Španjolsku, živa. Uglavnom, nakon toga idemo s autikom doma i sutra ja idem na posao. Oni imaju nešto jutro, isto nemam pojma, nisam popamtila. I onda idemo po Elen i uglavnom sutra se opet javljamo. Da, sutra se vidimo. Da, da. Kad ćemo biti u McDonald's. Evo ljudi. Idemo pokazat baki auto, maminoj mami. Maminoj babi. Da vidimo bakinu reakciju. Preuzbuđena sam. Gdje je baka? A gdje je baka? Bake nema je. A gdje je baka? Možda s druge strane. Nije. Kako je truba? Kaj se čuje? Pa, trub, kak si za trub? Koga? Trub. Ne došli, je. Stipe, Stipe. Gdje je Fran? O, Fran je kod kaj je ovo, baka? Doma. A? To je baka. Kako je lepe. Kako je dobar, e. Gdje je Fran? Kako, kod frenda. Zakaj me snimaš, kaj? Za YouTube. Da ti vidi reakciju. Ti si baka. Ja sam baka, a. Da, mi smo... Evo baka, evo baka. Brod. Gdje si bako? Bok! Sretno vam bilo i čuvao vas, dragi je. Bog u njemu. Jel da je prekrasan? A gledaj, mamo kak krov ima lijep i sve. Ne otvori mi, tata. Koga? Krov. Struja pola, da. Če? Baš je krasan. Gledaj, gledaj, bako. Ha? Kako se otvara? Čekaj, sad ću prdut pa će izaći van. Jel da? Tebe malo telefončić. Prekrasno. Kada? Sretno vam bila. Sonce moje. Kud god išli, sretno stigli. Da, jel da je lijepi? Da. Aj se sjedne malo. Raul, daj se makne da se baka malo sjedne. Ja ću kod Nikola. Ne, mama, moraš naprijed. Na, ne mreš ga dožije. Aj, jes. Ajde. Ajde, baka polako, ajde. Isus. Idemo na vozi. Isuse! Dobra! Ne idem ja van! Makni ruku na ovu! Ja ne idem van, čak! To še kak sam bi rekla, sad razdijem u čašću, nekako sam se sve. Mi sam se gleda. Ajmo. Gleda. Ok, ja se sad moram malo skoncentrirati, ja imam problem s tim. Znači, kaj sad ja tu stavljam u drive? Drive. Ručno ne trebam ništa, jel tako? Ručno, ovakaj, prva, znaš... A mogu malo iščupat van na volan? I sad ne možeš.
Ali inače mogu. Može. Kada sam u avionu, ljudi. Malo se bojim. I ja isto. Vište, s nama nikad ne znaš kaj. Mi smo sad došli doma da ležimo, kao i rekli smo malo prije u video da se sutra čujemo. I na kraju, evo, otišli bake pokazati, sad još pak idemo i na frizuru, pa idete i vi s menom. Joj, čekaj. Joj, čekam. Joj, ovo je Daš Mikalac. Joj, bakinim. Ja, ali ovo ja ne znam voziti isto, ovo kad ne čuješ auto, pa to je... Ja, znači, auto se uopće ne čuje. Malo, pogasu. A daj ga stisni. Daj montu. A kad se tu mijenjaju brzine, ali kaj je ovo da. Tu? Nemoj samo sad ti mijenjati da ga u prvu ne ubaciš. A zakaj se mijenja brzina, ako je to automatik? Pa ako hoćeš malo se zganjati, ne? Pa malo bolje promijeniš brzinu nego kad je promijeniti. Ja to ne bi znala ni promijeniti. Malo ti smanji brzinu. Da, i tu mi sad na ekranu piše da je tu dozvoljeno 40, to znači u naselju 40. Da. I koliko se ti voziš 41? Pa dobro, u gabaritu. Možeš napraviti da ti on ne da dalje od 40, možeš fino tak ga narihtat kad je 40, da ti jebe i ovi iza mater odmah i tak si fino narihtaš. I ne psujem. Pa ne psujem ja, to znači, su psovali oni iza. Znači, ali ja imam osjećaj da je on toliko visok. Onak, ne znam, ko da je ogroman, Sava, nije ono tako ogroman auto, ali je fakat onako, ono, ne znam, velik je, visoka sam si, onako da mogu nebo dotaknuti, tako se osjećam. Ne znam uopće da se preko kamere može skužiti kak je ovaj auto lijepi i koliko mogućnosti ima. Koje si boje sad stavio do svjetle plave? Sad sam ti metnuo plavo da ti svjetlju auto. Da, ja i tako sam ti metnuli ove boje, ove. Nebo da ti je tamo. Aha. Ovo tu? Da. Mama, ja bi ipak da je sve roz. Mama, mi pa, budemo metnuli roz. Matejica je uspjela malo voziti i onda vam se javimo sad kad krenemo na Šiši. Može, ajde. Tak. Došla ja sigurno sa autićem. Daj frizure pokažete, Nikola. Ja bolje neću. Moraš mi pokazati za rasli crop top, idemo sad tu. Pa mi sve ženci. Aha, ne, da, crop top je ono kratko, bas cut, da. Idemo u bledačak, standard, idemo na šišanje. Viš kak je naučio hrvatske, kaže nemoj. Malo fej vidio. Malo flej? Flej, piši malo flej. A, da, srećo. Ali YouTube? Da. YouTube? Malo flej. Viš kako već kuži, da. Čiko, jebote. Neko si, recimo, ili neku pičku našu, curu, kak to kažu oni? Skužio si, ja? Evo, uglavnom Čiko radi, poludi kad snimam do pola da nije gotovo, Raulu nije dobro. Dejti! Nikolas je tu, kak se zove ovaj novi dečko? Aron, hi Aron. Hi. Evo, Nikolas je kod Arona. A tu mi, ja mislim, i prijatelj Smiroševca. Dobar dan! Tu se svi u Blejdu se šišaju. Nikolas radi, kaj ti radiš crop top? Ne, kak se zove to? French crop, da. To tako da vidjet ćemo kako će to ispast. Kaj vas dva serete? Evo, rolček je gotov. Ti si odan baskatu, nema dalje, jel tak? Kada druga vam nagu. Kaj kažeš? Kada druga. Ovdje smo već postali kod doma, baš ga je lijepo. Lijepo, muy bien. Najbolje, da, vidite Čikić, a? Evo, Raul, ti si baš lijepo, Nikolas još nije gotov. Nikolas je još u pozornu. Da, tamo sam i prošli uzela. A, da, zgodaj, ali što ti radi takve frizure? Pa kupi mi taj gel. Pa kaj mora biti taj gel, pa može biti bilo koji. Mislim, meni je to lijepo, ali on si to neće raditi, takvu frizuru. Hoćemo to gore još odrezat, nećemo. Odrezat. Ha? Odrezat. Nećeš, dobro ti ovak, jel si zadovoljan? Jesi? Evo ga, i Nik je gotov i laku noć do sutra. Sad je dan vloga, petak.
pa sam na poslu, iako su me emocije šorale, ja ne znam je li vi plaćate sam kad ste tužni, ali ja plaćam kad sam jako sretna. I... Aha, da, idemo, evo sam malo. Idemo po Elen na aerodrom, išli smo naručiti tablice za ovaj auto i dođem tam da platim, ja se uvijek plaćam karticom, jer redko kad imam gotovine. I 400 eura žurne tablice, uglavnom tablica je ZG, Elen Raul Nikolas ZG, RN ZG. Tako su tablice, lijepe, uglavnom 400 eura kaže žena i samo gotovina. I trči u auto banka. Imaš 400 eura, banka ostalo da. Ostalo mi je 10 eura. Banka da pare, ja platila tablice i super. Uglavnom svi idemo, Nikolas. Kažeš bok. Bok. Kažeš bok. Bok. Dupe ti rok. Medo ide s nama, Elena je rekla bez Meda da ne dolazimo. Bok. Hello. Elena je rekla da na aerodrom ne smemo doći bez poklona. Ona je mislila da će ja kupiti plis, nisam. Kupili smo joj evo ovak tu vidite slatkiše i ovog nekog ovo medu si dugo će tu majicu neki meda nešano je ber od pola nešto nemam pojma evo uglavnom to smo joj kupili to joj nosimo vrećicu s poklonom uglavnom jučer sam kak sam na Instagramu objavljivala malo auto i to kak sam bila sretna još sam onak pod emocijama baš sam sretna e sad ovaj ako ti se čulo ovo pjesma, ne budete čuli kaj smo pričali. Budu. A kako se zove, jučer uglavnom kako sam stavila, jako puno sam dobila upita na Instagram da vam snimim auto malo uglavnom. Evo sad ću vam ja snimiti auto. Snimim policiju kako bi me zaustavilo. Briga me za poluzak kako bi me zaustavilo pa ja ne vozim. A kako se zove, uglavnom možeš otvoriti sad tu panoramu. Ali samo... Drži. Na gumb, ne Mala. Trebam ja ništa, ona se samo... Sad će se i prozor otvoriti. Pa neka se otvara... To vam... A tu kad klikneš otvori se sve, a kad... Mogu zatvoriti? Možeš. Ne, ali ne, ali nemoj sve. Ništa, nego sad će se odreći. Pa puša, evo vam, tak imamo panoramicu lijepo. Iza su zatamljena stakla. Auto tu sa strane imaju di Raulima, punjače i to. Ne. Tu su punjače za telefon, imaju grijače. Imaju svjetlo. Imaju grijače sjedala. Pokaži kako se puni mobil, to stavimo. Da, budem, prvo sam sad iza. Imamo kaj grijače sjedala iza. Mala, kaj još iza imamo? Da smo u prošlom autu imali dole ovako, ispod doma ono. Imamo sad pesa i dva majmuna iza. Da. Dobro, uglavnom... A kod vas ima i hlađenje. Da, kod nas ima ovako, grijanje sjedala, hlađenje sjedala, grijanje volana, isto grijanje i hlađenje. Imamo tu sve nešto, ja vam to sad ne znam baš objasniti. Kamera 360 stupnjeva. Da, kamera 360 stupnjeva. Nešto... Ručna za uzbrdicu, izbrdicu. Da, ovo je mjenjač, pogledaj kak je lijepi mjenjač. Prekrasan je mjenjač, mobitel ovdje ima svoje to samo punjenje, kužite tu stavite telefon i onda vam se mobitel sam od sebe puni tu, znači automatski je spojeno, navigacija, ovo tamo, tu možete mijenjati brzine, tu mijenjate brzine, a, znači pola je struja, pola je benzin, a kaj još... Vidjeli ste kak se sam parkira. A, kaj još? Imamo čukice, možemo malo promijeniti, ali možeš snimati. Aha, mogu je to snimati, ajde. Sad ćemo ga metiti u sport i sad ide malo brže. Sad ćemo se ganjati lagano. Da, dobro. I onda još mogu metnuti nebo. Kaže kad se zaletavaš, kak aha, piše. Evo sad kad ćemo se zaletiti, oni će stati i onda će auto sam početi cviliti da moramo, da, ili će sam kočiti. Ajde da vidimo. Evo, odmah on javlja. Opasnost od sudara, kaže. Odmah zakoči, ne trebam koristiti nogu. Da, kaj još sam htjela reći, kaj je onak, one boje tu mijenja sve boje, to kaj je svijetli, ali to ste vidjeli po mraku. Uglavnom, da, košta puno. E, ali stisne mi tu isto ovaj volan i mogu ga pustiti, on sam vozi, je. Da, uglavnom. Prati cestu, samo, znate kaj je zezuto, kod nas su... u Zagrebu negdje fali trake i ako nema trake ode ono dragi, nema volana, nema traku pratiti i tata, odemo. Uglavnom to je Kia Sportage GT,
2024. godina, 7 startnih kilometara ima kad smo ga kupili, znači Gans je novi, još ima probne tablice. E, već smo 80 km. Da, to smo mi živimo u autu. Znači od jučer na večer, u 6 smo ga preuzeli, evo do sad već smo napravili 80 km. Taman će idući tjedan doći tablice, te po narudžbi što smo naručili žurno. I onda ćemo otići na registraciju na tehnički. Uglavnom, da, auto je super, jako je lijepi, jako je udoban, ima kožna sjedala, sve. Mnogi su me pitali da zakaj za te novce nisam neki dobar Mercedes kupila, znači ja hoću da je auto nov, što sam već rekla. Nećemo stari auto. Da, novi Mercedes košta ko dva ova, 110.000 eura zaista nemam za platiti to, tako što nisam. 110.000 eura nema ni taj iznutra kaj ima ovaj. Da, ovo ima stvarno ful. Ovo ga plati 200 ako će imat ovo sve. Da, tako da, evo, mi smo baš prezadovoljni, mi smo s Kijom i onom prošlom bili zadovoljni, isto smo ju uzeli novo iz dućana, 35.000 eura smo nju platili to, evo što. Kako je zakočio? Ja, pa ne, samo isprobavam je. Jebo, te isprobavaj kad si sam usmijala sam se. Jebo, gled, čovjek ti se smije. A moraš isprobati. Čovjek nam se smije u auto, dobro. Znači... Znači, usrala sam, znači, us, čovjek ti se smije kaj nam radiš, jebate. Ja moram probati, ja sam se splašen, znači, čovjek ja moram probati. Da radi, mislim sam ili ću ga udariti ili će stati, jebi ga. I to ovak, se, ovak je napravio auto, sad ko da se... Dobro poći. To ću ja voziti. Strašno. Uglavnom idemo po Elen, jedva čekam da ju zagrlim, ja ne mogu više, 9 dana je bilo previše. Onak, nemrem, pola me, sad sam totalno prazna, sad se moram napuniti, ono, sam da ju stisnem, evo, tako da ne mogu obećati da ću uspjeti sve posnimiti, ali evo, zaista ću se potruditi, tako da, ajmo na aerodrom. Helen, dobrodošla. Vidiš Španjolku. To je sve, jel? Ko ti je to došao? A to ti je poklon. A to je za tebe. Ama mi smo ti poklon kupili. Kuš, kupili smo ti nešto baš kaj voliš. Da. Pa boš pogledat. Pa daj vrećicu u ruči. U ruči je vrećicu. A ja sam ti rekla nešto. Aha. Da. Polo majca s onim medakom. I krov ti je gore tata otvorio kako si htjela. Nije mi otvorio. A bude. Neće mi otvorio. A Eli. Dobro. Ajde, sad si onda staviš tu kofrčić. I tu gore stisneš gumbić, vidiš gore stisneš gumbić. E, pa imamo i ovo, mama, možeš i za ovo spustiti. Kaj kažeš? Kaj kažeš? Evo ga. Evo, taman za nas dvije. Zvali?
Ajmo, faka stigla, pokupili, ajmo. Idemo. Tata pokazuje, šuti! Helen, kako to sam ide. Ma nije to ukupirano. Mijenja ti se tu nekaj unutra. Ček da pravam približati. Nekaj ti piše na ta tabletu kao. Ništa. Evo. I sad gledaj kak će osjetiti, vidi kak će, sam će se zaustaviti. Stani, sam stani, sam stoj. Sam nemoj ići na... Nemoj ići na to. Ali ne, nego da se sam zaustavi. Ajmo, shopping. Evo nas u Cityu. Svu su mi djetu poremetila. Helen. Ovo rozo mi je kupila. Ova roza mi je kupila u Španjolskoj, već mi je ukrala, ova se kupila sebi. I sad idemo u bas. Idemo, imamo neki rođan, pa idemo na neki... Da. Idemo na neki rođan, pa idemo probati naći tek flis kratko plaća, daj Bože. I onda idemo doma i završavamo ovaj tjedan, jel tako? Moram se malo poješti, jel završavamo ovaj tjedan? Pa sutra ga počnem. Sad si tu rekla da ideš po tek fliz, da ideš na rođendan. Sad bu, te, ja bu se čudila kad ti neko kaže, ja teta Matea, dođite meni na rođendan, donesite tek fliz. Ja, tu smo i ne bili prijatelji. Tako ja se da... vidim da ima ženski za mene tek fliz, ja sam ga stvarno zaslužila. Za kaj si ga nisi kupila? Pa nije bilo broja, misliš da si ne bi kupila. A viš da si je kupila gornji dio? To je meni kupila. Evo imaju snajpsu. A uglavnom, ajmo pozdravite. Cijeli vlog. Odite. Pozdravite moje ljude. Pusaj, vidimo se u sljedećem vlogu.